Bravo. Snimate. Da, bravo, ajde. Ne možeš tako sad, možeš sedneš ovdje. Vidite. Ajde. Pa ovdje ćemo, okej, ajde. Ajde. Još mi se mogla sad. Čuti, ajde, šta ćemo, možemo samo ovako. I onda... Milice. Šta? Ja to što mogu to i... Mislim, znam prilike. Znači, izmešaš... Dobro. Recimo. Okej, dobro. I onda... Izvučeš 6. Može? I onda pitam imate li, ako nemaš onda... Znači treba valjda ili kako? Šta treba da skupiš 4 iste. Kako imaš iskaš? Jel imaš, znači, 4 ista broja? Da, ali... Dobro, okej. Ali razumiješ, izvlačiš nove, tipa, ako imaš više dvojki i kažeš imate, ajde, koliko je zapravo? Onda ja ću. Ja sam rođena. Imaš dvojke. I šta se treba kao biću izvuči? Dobro. Da li imaš sedmicu? Ne. Da li imaš petice? Da li imaš... Nisi sigurna s ovo igra. Dobro. Da li imaš četvorke? Ne. Da li imaš kilom kečeva ili kako se to zove već? Ne. Nimamo mi se dopadao. Da li imaš sedmice? Ne. Šta ne, ne znam da mogu Super igra! Čekaj. Mi smo na engleskom imali kao, te tako kao imate li, zato što smo na engleskom igrali i bili su onda čikice i bili su valjda porodice i u bojama, na primjer plavi ili žuti, zelene porodice i onda ti pitaš kao da li imaš, ne znam, crvenu sestru i onda skupiš cijelu porodicu, razumeš svih istih Ne, boja. ja se sjećam, jao bože, se sjećaš onog, ako ti imaš tu igru, ne znam da li jedan imaš, ono kad imaš ovako dvije table i... Da, Rubikum, tako se zove. Kad one ljude, čikice izlačiš i onda Ne, to je... Kako se igra, znaš na šta mislim? Znam. To je kad treba pogodiš koga ja imam. Da. Kako se to radi, koji kurac? To se tako nešto huzbeti. Da, ali kako ne kapiram po kom principu se to radi, kako se to igra? Valjda ima nešto sa... To mi je sa... Hoćeš ti novu Pictionary, mislim kao da crtamo. Ajde, slušaj da ti kažem nešto. Šta? Da sam ja shvatila nešto. Meni je dosta društvenih igara u podrumu. Ne, u podrumu. Možda možemo nešto ponesemo, možda to ima u podrumu, razumeš? Da, ajde, čekaj prvo da vidim da je Pictionary, čekaj, ostanem. Čekaj, jel imaš gumicu, da? Ne, nije da mislim. Da vidim gdje. Sorry, pasne. Da, sad vjerojatno izmaknem ovo. Okej, čutat ću. Živo, da živo. Da. Sad te gađam da zadire tvoje lice. Okej. Ajde. Milica, udarit ću te. Okej. Papiri, čekaj.
Ne, čekaj. Imamo ovdje... Mislim da... Ili ovdje ima gomila papira? Ne, ovo je fascikl. Čekaj, opet ću se nakljeti. Bila je negdje gomila papira. Evo. I hemijske. Evo ti. I evo još jedna, mada nam treba samo jedna, pošto ćemo sad jednu za drugu. Čak mislim da... Pa da, ovaj mogu... Muka crtanja. I imamo vreme kao i ćemo kao vreme pa onda kao 1, 0, 2, 0 i tako to ko će, znaš kao. Znači ako ja ne pogodim onda svi ti izgubilo, da. To ima smisla. Ovako ćemo crtamo na ovome kao postolje, pošto... Pa uzme pazuciju, to ja ću znam. Pa samo crtamo ovako, kako Da daš? ti idemo jednu drugu. Okej. Evo ti izvuči odavde. Šta je prvo? Ok. Da. Znači, ja bacam kad su izbiraš bilo šta, šta ću, ma bilo šta. Kako hoćeš. Može ovako stoji. Kako da bacam kocku i da to jednako treba ovo? Da, okej. Staće vreme, ne. Evo ti. Ovako će stoji. Brate, spusti na... Neravno je. Ti si ne... Pa šta ako je neravno? Pa ti ćeš da ga crtaš, da ga pomereš i pašće. Ajde. Ajde izaberi. Treba ovo. Mogu misliti na što liči mlica pašnica. Morat ćemo sve ispočetka ako ličim na govno. Ozbilja sam. Kada ćeš ti... Šta? Kada ja neću znati govno? Evo, kada ćeš ti biti zadovoljna? Nikad. Pa znam Kad to. znam kao... Nemam pojma, ti, ajde. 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 Dobro, ček sam šta ću dobro. Ajde, ti, tako. Možeš mi kaži šta je? Predmet. Da, vjerovatno, plavo. Dobro, predmet. Pištolj. Pištolj. Metak. Metak. Okej. Čekaj, ajde daj mi ovako da zaokružimo to, pa ćemo ovako da pravimo crtati. Mrš. Ajde, neće sad mnogo lako da ne bude naš... Evo Bože, ajde. Čekaj da... Aha, okej. Iz ove perspektivice, pošto ovdje je glava, ovdje je tijelo. Okej. Veslanje. Ne. Skijanje. Ne. Kupanje. Da, Jesu u nekim brodovima ljudi, plivači, veslači. A čekaj, šta je? Teško. Znači...
Skače. Preskače. Sreci ništa preskače. Igra, pleše. Isteklo vrijeme joga. Šta ćeš od mene? Možeš mi vidjeti koliko njemu zvuči čudno neki retardirani jezik koji mi pričamo kao... Znači, ne, ajde. Dobro, joga je kao joga. Ne, uopšte... Znam, Okej, znam. sam. Okej, ajde sad ti. Au! Uvijek ću tebi jedno teško, crno teško. Ne, crveno je razno. A što je teško? Ne, crveno je sve zajedno. Teško je zeleno. Ima se ovo da ti stignu. Ne, ali... Dobro, neću. A? Neću zeleno. Evo ću... Kako ti mi zaboli noga posle nekog vremena sedenja puškog sjeda? Boli me ova noga, ali ne zbog toga inače. Što? Znaš kad te? Znam. Da. Da, ajde. Ajde, okej. Šta? Mačka, klupko, konce i to. Igranje. Rekao sam. Aha, okej, šta? Klupko. Aha, klupko, okej. To je teško. Ne, to je crno. Ne, to je bilo još potesa. Ajde. Krevet, može. Zaboravi na ovo. Porodica. Otac. Ivona je ova stalno nervirala, tebe je ovo nervira. Ne, to isto radim, ali neću uvijek da mi nađe. Nije prošlo. Ne veze, ajde. Put. Semafor, nešto. Stop sign. Šta? Vetre. Ulična svetiljka. Rasveta, to. To je rasveta. Šta? Stvarno? Rasveta, osvjetljenje, kao lampe, svetlost. Aha, okej. Sad ću probam ove jer ja sam... Jer je teško, mislim nije teško, ali meni je teško, okej. Čekaj. Gdje je to? Okej, ajde. Ovno, ameba. Aha, tu su kontinenti. Afrika, Evropa, Australija, nema jebiga. Ovdje su na i na. Što je to koji kod? Pa, Dobro. ostrvo, Japan i tako ti kuće. I sad... Aha, šta? Tihi okean. Pazi, molim te, Severna Amerika. Izvini, ovo je Japan koji se nalazi. Ovako je Azija, ovdje je Japan. O Bože. Da.
Južna Amerika je bila malo bolja, mi slatko kao njena, znači, šnica, znači ne mogu, ajde. Ovo ću. Ajde, mi jebeš vreme, ajde. Ajde. Ne, da li je bolje opet? Ne, ovo ću. Sto. Operacija. Hirurg. Jeste? Ajde. Kao fortune cookie. Ne. Ako to ne izgleda kao to, onda stvarno, brate, ne znam. Ladybug. Da, Vomara. Vomara, da. Bravo, Milice. Da li liči na... Oilo dupe. Bilo pre nego što si nacrtala tu, ne? Možda dupe sa boginja. O Bože. Gde ću to postaviti? Ajde. Kako si ga lepo nacrtao, šta? Neki baja koji se dere. Zubi. Milice, brate, nemaš strip da crtaš i... zubobolja. Kako sam pogodila? A ima poklon za ispali zub. Dobro. Ajde. Če? Bodljika i dildo. Znaš što ti ovo liči? Stvarno ga Ja, bilo je, setila sam se tebe odmah, bilo Ima je... i kod mene samo, znaš. Ne znam, bila je jedna ovdje. Okej, Sanja, dobro. Ajde. Okej, bila je ona kao... Kako se to zove? Ono kad ljude zajebavaju, ono kao... Dobro. Što god i kao, znači ja sam samo cvetala tebe zato što znam da bi ti umrla na licu mesta. Gdje su kao pokazivali neke stonoge u nekom staklenom akvarijum u čemu već se drže ljudima i onda su uzimali i veštački ovako kao da im je upalo kod njih u auto. O moj Bože. Da, onda sam ja sad to da vidim. Jebi, brate, sjurila taj auto u reku ko što je ova svoju čerku, ajde. Dobro. Zamisli da ima neka kao ovdje u picture kao Harry Potter reference. Mislim, nema sigurno, ali... Zato što se ima asocijacijama koji sigurno to puno ima Harry Potter. Dobro, ima i Hunger Games, ajde nas ne. Da, ja sam by the way... Ja sam mislila, ne znam zašto sam to mislila. Zato što ja s jednim strane očekujem da svi ljudi kao Harry Potter kao sve znaju to. A s druge strane ne očekujem, razumeš, zato što... Ne znam. I onda sam, zato što mislim potpuno ne isto, ali... Svi znaju za Harry Pottera. Pa da, znam da svi znaju, ali ne znaju svi dovoljno, razumeš? Da, znam. Ali kao čuli za Harry Potter, ali ne znaju... Da. Ne, meni je recimo Mario Story došao i rekao kao Gospodar je kao najgluplji film, kao ikada, kao. Evo kao, ovako je to baš najgluplji film ikada napravljen, onda kao okej, nek ti bude, mislim, stvarno, ajde. Aha, ja sam ja izvukla. Jel ja treba sad crtam? Sam ja sad crtam, što si? Ja sam, ti si crtao zubobolja, ja sad crtam. Ne, ja sam crtala slonogu. Ja sam izvukla, nisam izvukla. Ja sam ja retardna. Ma, šalim se. Promet sam još ovaj grad.
neka jako hvala ženica. Šta? Ju, mjenice kurva. Korset. Bluza, majica. Struk. Šta može da bude nego korset jebote? Isto kao ne pothalja, ono kao počujenje. Šta? Kao šavovi, kao... Šta? Znate, kako... Ide, probat ćemo ovako. Ušivati. Steznik. Bravo. Ajde. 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 Ovo je previše lako, ali želim zato što... Ajde. I ti to liči na haljinu? Jastuk. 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 Pa malo sam ga tada nacrla, sam mogla njega nacrati ovako i... Onda kao to baš ne vjerujem na jastuk, isto bi došao neki okljak. Jao Bože, kako me boli noge, umreću. Jao Bože, umreću. Pa nek nije Bogu pomoći. A? Alo bre, ja treba da... A ništa. Ukrstiti, a? Paralela, dijagonala... Šta bre, koji kurac? Molim... Dobro, kocka. Šest kao... Ajde ovako ćemo, pošto ne znam kako drugačije. Molim? Znaš ti ovo liči samo na to. Na bioskop. Moram mi svoje pitanje. 3D. Trodimenzionalno. Pokušala sam kao jedna dimenzija, dve i tri dimenzije. Ali ja sam previše glupa sa tom mene. Ne možeš ti to tako meni. Dobro, što god je ovo. Realno i jedinska. Kako ti nacrta mirsku? Zato što Veliku Britaniju i Poljsku. Zub vremena. Lokne. Katniss. Ne potenica, kako se to potenica? Jel to budenica? Da. Kako se to potenica?
Neka životinja. Nema neka životinja. Šta bolnički krevet kao... Krevet, što bolnički? Samo krevet. Dobro. Izgleda neki liči na nekog Gejabac. Samo ima prizoricu, ne znači da je gej. Samo imat će ovakvu prizoricu, sad je nerd. Dobro. Ja sam mi slova se piše nas. Ne. Sleepwalking. Aj.